Čekaj, ne snima. Dragi moji, ovo je bilo vrhunsko poziranje. Ajde opet, sad snima stvarno, ovaj deo ćemo da isečemo. Ali neću 5 sekundi, ajde. Ne, evo, 9 minuta i 49 sekundi snimam. Ajde. Znači, rekao nam prvo smisli šta će prije. Otići će, ajde, odlazi, snima se. Ajde, pa pričaj. Dobroveče, dobri ljudi, moje ime je Kristina Guzmić, sad mi je Ivana Pulišić, jedna od volonterki na svetskom prvenstvu u rukometu za žene. Ivana, recite mi kako su vaši generalni utisci o ovom takmičenju? Pa super je, nažalost drugo smo mesto, ali bolje je to. Recite mi da li ste imali neke teškoće u prevođenju, dobro presno blice? Nisam se nekako čuo da nisam. Kako komentarišete to da većina igračica ne zna engleski jezik? Ili bilo koji se materne? Pa dobro. Okej. Neko ne zna engleski, wow. Okej, koja vam je najdraža uspomena sa ovog takmičenja? Što sam stekla Friends for Life. I si dovoljno dugo gledala u nebo, ajde. Recite mi koji trenutak si najviše iznervirao? Poslednji minut. Dobro, kako komentarišete volonterske tračeve? Koje su proveli informacije, naravno? Moje tračeve. Jučer u Sky, nemam komentar. Ko vam je najantipatičniji volonter? Ja. Iskreno. Ne, a ne možete da odgovorite Nemam komentar. Da li ste obavešteni kao koštunica? Jesam. Dragi moji, to je to, ako vam obavešteni kao koštunica, nemaš šta da je pitati. Šalim se.